Good afternoon, everyone. Dobar dan svima i dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Daćemo vam pregled aktuelnih vesti o aktivnostima suda, a imat ćete priliku i da postavljate pitanja u predmetu Hašim Tači i drugi. Predsednica Ekaterina Trendafilova je 6. juna odbacila zahtev gospodina Tačija od 28. maja za smenu sudije Nikole Gijua ili u suprotnom za njegovo razrešenje kao sudije pojedinca, zato što je preuzeo zaduženja u Međunarodnom krivičnom sudu. Predsednica je napomenula da je sudija Giju dao ostavku na funkciju sudije na listi međunarodnih sudija specijalizovanih veća 6. juna i da je ona istog dana imenovala sudiju Marjorie Maslow, koja će ga zameniti na funkciji sudije pojedinca u tom postupku. Predsednica je stoga konstatovala da je zahtev za smenu sudije Giua postao bespredmetan, te da nije potrebno razmatrati ni zahtev za njegovo razrešenje. Sledeće zasedanje u ovom predmetu zakazano je za 24. jun, s početkom u 9 sati ujutru. To je bilo sve sa moje strane za danas. Ukoliko imate pitanja, ja ću sada na njih rado odgovoriti.